za nas je važno još jedna prestonica, još jedna zemlja, velika zemlja, Antananarive, dakle Madagaskar je doneo odluku da povuče priznanje. Hvala im na tome i to govori da Srbija može da se bori za svoje interese. Da li će to da nas spase svih muka i nedaća? Naravno da neće, ali hvala toj divnoj zemlji. Zahvalio sam se njihovom rukovodstvu i umećemo to da cenimo u budućnosti.